Ja, majko, šta slušate to? Pa jel vi znate šta je dobra muzika? Kako to bre mrdanje guzom ja vidim ovde, jeli? Strašno! Sram vas bilo bre! Ja, matorci, ajde da vas vidimo, da vidimo da li vi znate šta je dobra muzika. Ajde da vidimo šta vi to slušate. Jao, čuti molim te, čutite molim vas, ljubavi, pusti našu muziku, slušajte molim te. Slušajte sad ovo. Slušaj ovo. Paše od kristala. Ja! Ja! Hvala Bogu bre, daj još jednu bre. Ajmo! Daj bre, se pije bre dok se plaća. Mi ne znamo muziku, pa vama bre, mi bolje znamo ove pesme nego vi što stika znali bre. Koliko sam puta čuli ove pesme za glas. Znamo na pamet bre. Daj sinka, cepi još jednu. Cepi još jednu bre. Živjel! Bravo bre. Idi bre, ajmo sinka.